Danas je promocija Expa, rekao bih, na spektakularan nivo podignuta, dolazi u Beograd Usain Bolt. Ja ću ga primiti u Palati Srbije. Usain Bolt će biti jedan od promotera, legendarni atletičar, najbrži atletičar svete. Mnogi ljudi danas misle da je to svih vremena i da se nikada promeniti neće. Šestruki olimpijski šampion. Jest. I to je velika stvar za zemlju, ne samo ovde unutar Srbije, već mnogo više van naše zemlje. Srbija je na dobrom putu, idem svuda po svetu da pozivam investitore da dođu u našu zemlju, da se vrate u našu zemlju, da je uglednu, dobru destinaciju za svoje investicije, za napredak zemlje i da se vratimo na stari put uspeha i napretka uprko svima onima koji su želeli uništenje zemlje u prethodnom periodu. Omogućit ćemo vrednim studentima da mogu da uče i da rade, jer oni su naša budućnost. Ne oni koji ništa ne znaju, ne žele da nauče i ne žele da napreduju. Nije nama Radomir Lazović budućnost koji studira 30 godina. I ja sad studiram, ali drugi fakultet završavam. Teško da ću da budem budućnost, čak i u tome, to je zarad mog hobija. Budućnost je na nekim drugima. Budućnost je na onima koji danas imaju 9, 10, 8 i koji hoće vredno da rade za ovu zemlju.